Ćao ljudi! Dobrodošli u novu epizodu podcasta Serbo per Italijani. Ako me slušate prvi put, znajte da imam mali poklon za vas koji se zove Un pranzo in Serbia. U opisu profila imate link, treba da upišete mail i ime, a onda ćete dobiti besplatan e-book kao i sve moje mailove. Podsjećam vas da imate i besplatne lekcije na mom YouTube kanalu kao i na Instagramu, zapratite me, a ako volite da čitate, tu je i moj blog Serbo per Italijani. Ok, o čemu pričamo danas? Pošto znam da volite srpsku kuhinju, danas delim sa vama jedan poznati recept. U pitanju je kolač koji se zove medeno srce. Zanimljivo je da ne koristimo med za ovaj kolač, ali reč meden je često sinonim za sladak, ali i za lep. Obično za malo slatko dete kažemo baš si meden, baš si sladak ili baš si medena, baš si slatka. Verovatno znate da kažemo i medeni mesec. Medeni mesec je putovanje na koje idu mlada i mladoženja posle venčanja. Dakle, šta nam je potrebno za ovaj kolač? Kažemo šta nam je potrebno ili šta nam treba. Potrebni su brašno, šećer, kakao, cimet, soda bikarbona, voda, džem, crna čokolada i ulje. Ovaj kolač je postan i zato ga veoma često pravimo pre Uskrsa kada se posti. Takođe, veoma je lako napraviti medeno srce, mislim da i deca mogu da ga naprave. Ne morate ništa da merite, samo uzmite jednu normalnu čašu i to će biti vaša mera. Znači, stavite u činiju jednu čašu šećera, 1,5 čašu brašna, 1 kašiku kakaoa, 1 kašičicu cimeta, 1 kašičicu sode bikarbone, 1 čašu vode, ja koristim kiselu vodu, 1 kašiku ulja i 2 kašike džema od kajsije ili nekog drugog džema, pekmeza, marmelade. Ovo su sve sinonimi i kažemo džem, pekmez, marmelada. Lepo umutite sve sastojke, a onda sipajte smesu u pleh i stavite ga u toplu rirnu na 180-200 stepeni. Pecite kolač oko 25 minuta. Čim se ispeče, odmah na vruć kolač stavite 3 kašike džema, lepo premažite kolač džemom, istopite 100 grama crne čokolade sa 3 kašike ulja i kada se kolač ohladi, prelijte ga čokoladnom glazurom. Sačekajte da se kolač lepo ohladi, onda ga secite i probajte. Uživajte u ovoj ukusnoj poslastici, a mi se slušamo uskoro. Ostavljam vam i link ako želite da vidite postupak pravljenja ovog kolača. Obavezno mi javite ako pravite medeno srce i ne zaboravite da pogledate novu lekciju o imperativu na mom YouTube kanalu. Ako želite transkripciju ove epizode, prijavite se na newsletter. A da, ako vam se sviđa podcast Serbo per Italijani, stavite 5 zvezdica, molim vas. Hvala, čao, čao!